Vidimo rakovi kakve su to energije na vašoj strani. Dva štapa, nešto se vi ovdje premišljate, razmišljate. Mađioničar, wow, manifestacija. Kraljica štapova, jako lepo. I đavo, o, boga mi, neki ekstrem ili neka toksičnost. Da mi to pokrijemo. Dva štapa. Aha, osam mačeva. Dobro, mađioničar. Opa, luda, nešto novo, nešto uzbudljivo. Kraljica štapova. Tri kupa. Ovo neko veselje, druženje, bit ćete pozvani. I da vidimo. Aha, toksičnost. Ovdje imamo devet pentakla. Ok, idemo po redu. Vi ovdje ćete biti pred nekom odlukom, pred nekim putem. Šta izabrati? Kojim putem krenuti? Ono što je trenutno problematika kod vas jesu ovih osam mačeva, gdje vi ne možete dobro da vidite neku situaciju. Dakle, vi nemate dovoljno tu nekih informacija ili ste sami sebi vezali oči, ne, možda ne želite da vidite nešto, i sebe ste sputali. Dragi moji rakovi, moguće da se vi ovdje nalazite u ulozi žrtve i da vi nekako još uvijek ne možete da izađete iz te uloge. Šta vam je činiti? Dobro znate. Nemojte to sebi da radite. Osim ako zaista ne uživate u tome, a teško je da neko uživa u tome. Imajte snage, imajte hrabrosti. Obično sami sebi ovo radimo, dakle ne radi se o eksternom faktoru. Dobro razmislite. Dobro razmislite, napravite jednu retrospektivu sebe i svojih delovanja, svojih akcija, svojih razmišljanja. Na što se fokusirate, šta radite, šta vam je bitno, šta vam nije bitno, kako gledate na neku situaciju. Isto tako pokušajte da promijenite perspektivu, možda ćete tu dobiti nekih odgovora. Hajmo mi dalje. Manifestacija. Manifestacija nečega novog. Vi ulazite u nešto novo. Da li je to nova veza, nov posao, nov projekat, nov način razmišljanja? Vi ulazite u nešto novo, onako grlom u jagode, potpuno oslobođeni, potpuno bez stega. Ovo je prelepo, ovo je dakle luda i mađioničar. Ne može biti bolje od toga. Jako, jako interesantna, jako vibrantna energija i nešto što ste vi onako manifestovali. Vi to možete, da znate da možete. Kraljica štapova i tri kupa. Ovo je jedna vrlo važna osoba u vašoj situaciji. Najverovatnije je da se radi o nekom vatrenom znaku, dakle lav, strelac ili ovan. Moguće je da je žena u pitanju, ali isto tako može biti i muškarac, neko ko je vama važan ili neko ko je strateški pozicioniran u vašoj situaciji. I ovdje imamo poziv na neko okupljanje, dakle tri kupa imamo, ovo je neko veselje, ovo je neki lep skup, ovo je emotivna energija, ovo je jako lepo. E sad, da li ćete vi prihvatiti poziv ili ne, to je na vama. I šta ovdje imamo? Đavo i devet pentakla. E sada, vidite. Ovo je velika arkana. Đavo predstavlja toksičnost i predstavlja ekstrem. Da li ste vi na neki način u nekom toksičnom ekstremu koji je vezan za luksuz, za želju za sticanjem, za želju za luksuzom, za želju za nečim brendiranim. Vi to najbolje znate, ali to na neki način vama urušava balans, kako bih rekla. Dobro razmislite šta je to toksično u vašem pogledu na luksuz. Da li vaša želja za luksuzom prosto vas nekako steže i urušava, vezuje na neki način. To može biti vezano i za ovih
Osam mačeva takođe, ali razmislite da li vi imate tu neku preteranu želju za nečim što vam je trenutno nedostižno. Razmislite o tome, ili je pak ovo neki jarac ili neka toksična situacija ovde oko vas, vezana za materijalnost. Eto, vi najbolje znate šta je vama bitno. Pišite mi u komentarima, lajkujte, šerujte, budite mi kosmički ispravni i puno pozdrava od vaše Zelde. Pozdrav dragi moji, dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Danas radimo jedno generalno kolektivno čitanje za naše drage škorpije. Kao što znate, ovo čitanje neće rezonovati sa svakom škorpijom. Vi uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. Dakle, nedeljno čitanje od 15. do 21. maja, ali svakako uzmite u obzir da je vreme fluidno. Pa da vidimo šta to naše škorpije mogu da očekuju od energija u ovoj nedelji. O, jako lepo. Zaljubljeni. Ovo je partnerstvo. Jako. Mađioničar, manifestacija, dragi moji. Kralj mačeva, neka odluka. Sud, oho, neka istina. Hajde da mi to pokrijemo. Samo da ovako malo pomerimo. Da vidimo, zaljubljeni. Opa, ponudica neka. Boga mi ponuda. Mađioničar, o, točak sreće. Imate posla sa nekim strelcem možda. Kralj mačeva. Šest mačeva i sud. Kraljica, carica. Jako lepo. Evo ovako, najdominantnija energija u ovoj sedmici je vezana za neko partnerstvo. Vi možda dobijate neku ponudu ili dajete ponudu nekom partneru ili dobijate ponudu. Da li je to vezano za emotivnost, za posao, za neki projekat ili zarađivanje, vi svakako znate, ali vama stiže neka akcija, je ovdje vezana za neku ponudu i partnerstvo. Vrlo, vrlo dominantna situacija. Mađioničar. Vi nešto manifestujete. Ovdje imate točak sreće na svojoj strani. Možda imate posla sa nekim strelcem također ili sa nekim koji ima neke planete u strelcu, ali vama manifestacija dolazi. Vi ste možda dugo, dugo čekali da se nešto preokrene, da krene, da se okreće u vašu korist. E pa, dragi moji, u ovoj nedelji eksterni faktor, dakle, bez vašeg upliva u situaciju, eksterni faktor, prosto ta jedna spoljna ručica kreće da okreće ovaj točak sreće u vašu korist i vi ovdje dolazite do neke manifestacije. Vi ovdje nešto započinjete. Kralj mačeva i šest mačeva. Moguće je da je ovdje neka osoba dolazi do svog preobražaja. Moguće da je ova osoba bila vrlo gorda na neki način i ona kao takva izlazi iz vaše situacije. Izlazi sa ovih šest mačeva. Da li ona izlazi fizički ili psihički i psihološki više nema uticaja na vas kako je ranije imala uticaja, vi svakako najbolje znate, ali ovo je jedan preobražaj za vas. I mogu reći da će neke odluke biti pred vama u ovoj nedelji. Karta suda i carica. Ma nešto se tu iza brega valjalo definitivno. I u ovoj nedelji vi ćete saznati neku istinu. Neka istina dolazi na videlo, dragi moji. A vi ste ovdje u energiji carice. Ovo je jedna vrlo plodonosna energija, vrlo fertilna energija, ženska energija. Ovo je nešto što kreira. Dakle, vi ćete ovom istinom biti podstaknuti da napravite neki korak, da napravite neku akciju, da krenete u kreaciju. Jako, jako lepo. Jako lepo. Dragi škorpiji, ja vam želim puno sreće
u ovoj nedelji iskoristite mi sav svoj potencijal, razmislite o ovoj manifestaciji, šta je to za vas, šta je to što vi želite, zašto to želite i zašto verujete da će to da se manifestuje. Budite mi fokusirani, budite mi kosmički ispravni, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav! Da vidimo kakve su to energije na vašoj strani. Naravno, uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. Pa da vidimo ribe. Osam pentakla, nešto vi ovdje učite, ulazite u detalje. Paž mačeva ili princeza mačeva, možda bude nekih ogovaranja. Kralj kupova, sunce, a odlično, najsrećnija karta tarota. Hajde da mi to pokrijemo. Osam pentakla, da vidimo kakve to veze sa učenjem ovdje imate, usavršavanjem. O, mađioničar, bravo, bravo manifestacija. Paž mačeva. O, papa, jako lepo. Kralj kupova. Kralj pentakla na kralj kupova. Pa beričetno, ja bih rekla. A i gužva, ima više osoba. I sunce. Kralj štapova. Pa samo vam još fali kralj mačeva da zaokružite cijelu priču. Ajde da mi vidimo. Najdominantnija energija jeste vezana za usavršavanje, rad, učenje, ulaganje u sebe, ulaganje u partnerstva, ulaganje u biznis. I ovdje imate manifestaciju svega toga, dragi moji, potrudite se ovoj nedelji, učite, učite, radite puno i na sebi i radite sve ono što inače radite što se tiče i vašeg biznisa, ali isto tako zarađivanja i emocija. I ovdje imate manifestaciju onoga što ste želeli. Vi definitivno držite sve ključeve u svojim rukama i vi sve to možete. Jako lepo, manifestacija ovdje definitivno nečega u ovoj nedelji vama stoji. E sada ovdje imate paža mačeva. Ovo mogu biti neka sitna ogovaranja, vezana za nešto tradicionalno, možda čak vezana za neku vezu, brak ili nešto duhovno, za nešto što je vama važno. Isto tako ovo može biti neka mlađa osoba koja nema dovoljno iskustva. Pa eto, neki put može da gađa neke stative, ali bitno je opet i sa vaše strane da vi nekako usmerite ovu osobu, vi svakako znate o kome se radi, i da prosto pružite neku vrstu podrške i ključa ovoj osobi. Kralj kupova, kralj pentakla, dve izuzetno, izuzetno važne osobe u vašem životu. Svakako za svakoga će rezonovati drugačije. Ovdje imamo emotivnu stranu, ovdje imamo stranu pentakla i stranu koja označava zemljanu energiju. Dakle, dve jako važne osobe u vašem životu. Ribe, rak, škorpija, možda imate posla sa nekim bikom također, možda i jarcem. Ali vi ćete meni ovdje na neki način zaštićeni sa dve strane. Ili su ovo dve osobe koje su jako važne, koje imaju uticaj na ovu situaciju i koji mogu nekako sve to da preokrenu. Ali ono što je važno jeste da obe osobe imaju uticaja, mogu da odlučuju, mogu da menjaju stvari, ali isto tako je važno da zadrže i odgovornost u cijeloj ovoj situaciji. Sunce, jako lepo. Ovo je neko novo rođenje. Da li je ovo nova ideja? Da li je ovo nešto novo? Ovo je velika sreća. Velika sreća i to sa ovim kraljem štapova, dakle lav, strelac ili ovan, također ili neke planete u ovom znaku. Jako velika sreća. Jako velika sreća ovdje, vatreno onako. Jako nešto lepo, nešto što ste vi želeli, nešto što ste očekivali. I evo ovdje imamo i tu neku osobu na koju možete da se oslonite ili ste možda i vi
ova osoba na koju možete da računate, odnosno da računate na sebe, da ste toliko porasli i prosto uzrasli iz svih izazova koji su bili pred vama. Jako interesantna nedelja i to, ja bih rekla, nedelja manifestacije. Obavezno mi pišite u komentarima za vas za koje bude ovo rezonovalo, kakva je to manifestacija i šta je to što vama dolazi u ovoj nedelji. Veliki pozdrav i budite mi kosmički ispravni. Vaša Zela.